I ja bi rekao, kao po običaju, polećemo zajedno gore. Idemo! Bam, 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 bam! I ćao drugari, dobrodošli nazad u novi video. Idemo na još jednu prelepu vožnju, sunce je tu, 19 stepeni, još uvijek je april, ali mi ćemo to dobro iskoristiti jer se sutradan... Ko je ovaj? O, šta? Brujiš tu, lakše malo. Evo ga, stigo je Andrija. Da, mi ćemo iskoristiti današnji dan zato što su sutra najavili opet 0 stepena. Nevjerovatnih 0 stepena. Ne znam kako to skače tako gore dole. Ići ćemo danas opet do neke tvrđave da vam pokazujem malo šta sve ima po Austriji. Tako da sve usput dalje. Ajmo, idemo. Halo? Halo, Jel se čujemo? čujemo se. Tu si, haha, stigo si. Šta je praviš buku tamo ispred komšija, alo? Gledao sam tačno da će neka baba da izađe. Ma nema, kod mene su svi cool. Jesi se naspavao? Yes. O, ovaj put si se zapravo se naspavao. Dobro je, naspavao si. Gdje smo krenuli, nemaš ni ti pojma. Ti samo kreneš, ja upucam ti ko kućence kreneš za mnom, da. U avanturu. U avanturu, da. Kad ćete vi mene jednom da vodite, majku mu, da ja ne razmišljam? Ko ja? Kako dođeš? Pa eto, ništa, sljedeći put ti planiraj. Šta? Koja mi je taktika bila, šta? Šta, namazana? Zašto sam namazan, šta? Zašto? Pa lagano si krenuo da obrađuješ roditelje, mislim ja mogu uvek roditelje da razumem Razumem ih i ja, vrat. mamu koje se brine svaki put kad čuje da sam na motoru, međutim lagano si krenuo postepeno, nisi odmah naglo, nego Prvo 125. peticu, dozvola kod za 125, pa onda lagano i ovaj slab, nije sigurno da se prelazi sa njime, onda malo jači skuter i sad stiže makina. Znači, dobro je. Vidjet ćemo tako nešto, ajde, daj Bože. Nije, ne, pazi, rekao sam ti ja ko je meni bio, zašto sam ja njega uzeo, meni je bio menjač, brate, vrh. Ja od uvek ovo što sam hteo, neću reći šta je još, ti znaš zašto sam ja se odlučio sada za ovaj novi koji treba da pozdravlje uzmem. Zato što su nešto dodali o čemu sam ja uvek maštao na takvim motorima, razumeš? A to nije bilo do sad. I onda su, brate, to dodali što meni odgovara za grad, a ima ovu opciju za vožnju van grada kao što i treba da bude. Ovo je meni bio kompromis i on mi je bio ne fenomenalan, nego fantastičan, znači ljudi, ja ga ne bi vozio toliko, razumeš, da se meni ne sviđa, znaš. Ali on je bio jedini sa DCT-om, mogu sam ja da uzem onog NC-a isto, i on je imao DCT. A nekako mi se, nemam pojma, nije svidao, ne znam zašto. Ne, znam zašto, zato što NC nije... Taj NC u 2022. kad sam ovo uzeo, nije bio ovako napredan, imao je onaj zeleni tahometar, imao je obično svetlo, imao LED svetlo, znaš, on je bio totalno običan. Oni su njega tek sada unapredili, sad ovaj 2025. što je izašao. Sve su mu dodali, sve su mu dodali što sada ima. Ovaj monitor, LED svetla, znaš, sve te neke stvari. I onda sad je to super motor, pogotovo za početnike. Evo, drugari moji, izašli smo iz Beča, ulazimo u Pertelsdorf, lakše malo ovdje ti 40. Rade, toliko vozim. Ne voziš. 40 puta 2. Puta 2, da. To ti je tolerancija. Nemoj mi tvoje tolerancije, molim. Ko je ovo mesto uopšte? Šta je ovo? Šta? Ko je ovo mesto? Pa sad mnogo pitiš. Valja Brun am Gebirge. Brun am Gebirge, mislim, da. Ovdje je u Austriji relativno... Ovdje je kod nas. Relativno nego ne znam da li postoji uopšte zemlja koja ima ovako dobre puteve kao Austrija. Pazi, imaš i ovo su najlošiji putevi, ovako ovi krpljeni. Ali krpljeni su neravno. Nije da ti imaš odjednom, brate, rupetinu, razumeš? Ne, odlično. Evo sad smo mi prešli preko rupe, ali je bilo onako samo, znaš, trucno si ga malo, razumeš? Dobro, da može dobro da opališ gumu, ali nemoj često.
I ovdje je lepa, kako se zove, Ale, lepe kućice. lepe kuće ima. To je, da kažem, ajde, blizu Beča. Tu je. Na brdu nešto, sve nešto brdovito. I kolika je viletina, vrati. Haos. Cijelo imanje ovo. I ovo do kućica mala, gledaj šta je to. I evo nas, prikačili smo se za jednu grupu. Evo ga, sad počinje ovdje. A, da gledaj ga, ode na jedan točak, gledaj ga. A. A sad skreću ovdje. Ne, skreću, nema, ovom je upaljen migavac sve vreme, da. Migavac već pola sata. A, nije ga gasi. Ovo je dobra stotka ovdje, ovo mi se sviđa, svaki put kad idemo, ovdje smo bili već više puta, brate. Da. I onda se penjemo, ide ona uzbrdo, brate mili. Serpentine idu sad onda. Da. Ja. Idemo! Drugari moji, kupite motor i uživajte. Pazi žabe, si vidio? Boga mi, ne daj Bože preko žabe da pređeš, kao Mario Kart banana, vrat. Šta je ovo ispred? Ovo je prvi ispred nas. Yamaha. Yamaha? Ali koja? Da. 10-ka? 9-ka? Pa nije, ja mislim da je ovo MT-09 ili MT-07. Ali zvuči mi drugačije, više mi zvuči kao sedmica, vrat. Moguće da je sedmica, ali po svetlu znam da je Yamaha, vidiš kako mu u svetlu izgleda kao logo od MT-a. Idemo! Vidio ga. Idemo. Gari, pogledajte ovaj pogled uživancija, vidi ovo kako izgleda. Haos. Jel ovaj traktor stoji? Da. Nada se neće krene. Hoće krene, brad. Vidim. Dobro je, vidio me, zato i gledam da li me vidi, brad. Idemo! Putevi su isto dobri. Vidite i sami. Idemo! Sezona je otvorena. Duva malo vetar. Jel duva vetar? Da. Da. Pa duva malo, da. Duva malo. Ali okej, bre. Da. Marija Cel. Aha. I šta smo planirali ove godine što se tiče putovanja? Brate. Ćemo uspjeti da se uskladimo, brate. Pa vidjet ću, morat ću spontano nešto. Ma mora, brate. Mislim, normalno, ovdje u Austriji svakako i vikend. Tamo, produktivni vikend, od tamo to nam vidim, možemo sve vreme negdje da idemo. Ma to svakako, ali mislim na duži put, na nedjelju dana. Pa vidjet ćemo, daj Bože. Što je lepa ova klupa ovdje leži. Što je ludo, što je ovdje...
Spustili smo se mi jednom i ovde. Ma, brate. spustili smo se ovde 17 puta i vraćali Da, isto da. 17 puta. Sve ovo znam na pamet. Sve smo se vozili ovde već. Kako brdo ovo izgleda, vidi ovo kako izgleda. A, baš. Ovo ne može. Ovo je video za brate. Ovo je... Pa nije baš. Uživo izgleda drugačije. Nego kad... Idemo desno, a? Desno. Ne može slika to da prenesem, nažalost. Koliko god da pokušavam da uradim Ma, to brate, sve kako treba, ne može da. kamera nikad dođe Ma. da prenese to. Ma da se razumemo, snimci su ozbiljni. Da, snimci su vrlo. Normalno ne može da prenese to svakako, brate, niti brzinu, niti doživlje, niti bilo šta, ali... To da. Dobri su. Jebem ti više, jebote! Sve. A se budiš više, čoveče. Ustani, nisi se naspavao, ustani čoveče više. Dimenziji, kaže, na motoru kad sedim, osjećam se u drugoj dimenziji. S strane, kaže, kad gledam MotoGP, to baš brzo. Baš brzo kaže, pa jeste. Pa brate, jeste šta? Pa jeste brate, šta? Sa strane se izgleda nekako ona... Ti kad uđeš u to, evo ja sad kad pomislim ovo, kad voziš ovo 110, 120 u ovim ovako... Da kažem, krivina je dužim ovim produženjem, jako je kad se zamisliš malo, jebote, to je 100 nešto na sat. To nije 30, 20, a to nije ništa, ovi dođu i zalete se sa 200, brate. Završili smo pauzu i nastavljamo dalje, imamo još 10 km do te tvrđave i onda ćemo vidjeti gdje ćemo ići dalje. To je to, tako da vozimo lagano sada, prolazimo kroz ova sela i onda ćemo vidjeti da li ćemo seći nazad ka Dunavu do dole. I onda opet nazad do Beča, kao što rekao, danas neću ja toliko da vozim dalje, Andrio će nastaviti dalje, on ide na utakmicu da gleda. To je to. Idemo! Aj, karamba! Juhu! Ali i prošli put su ovdje čistili, sećam se kad smo vozili, brate. Da. Odavno, prošle godine još. A je, selo, brate. Selo. Jo, vetre duni malo jače. Uhu, idemo. Druga... A? Da. On ženio Cecu. Da, Cecu bio ženio. Ako ne Cecu, onda Karleušu. Ona mu je bila komšika. Komšika, godinu i po dana na Banovo brdo. Rekli su mi da ličim na Arkana. Drugari moji, napišite u komentarima šta planirate vi možda ovog leta. Da li ćete voziti negdje, da li ćete možda i vi voziti iz Austrije za Srbiju, da li ćete voziti nego šta god, slobodno napišite vaše ideje, skupljamo i mi malo ideje, da vidimo šta ćemo da radimo i mi. Radit ćemo malo veće ture ove godine po Austriji, to planiramo, to nam je u planu da radimo, na primjer, dvodnevne ture. To bi bilo interesantno, Andrije. Da. Ture, onda možda idemo na duže ture. Onda, na primjer, možda idemo do Grossglocknera. Grossglocknera, ja bi ovo Grossglockner, to se ti rekao. Da, Bože zdravlje, da. Levo ili... Levo. Idemo do Tvrđavu. Nije, gore, Tvrđava. Idemo da snimimo, da pokažemo kakvih lepota ima sve ovdje. Ne, stvarno su interesantne. Ima baš Austrija, ima baš puno tvrđava. Nažalost, kao što rekoh, ne mogu sve da ih snimim, te glavnije, zato što su uvek u nekoj zabranjenoj zoni za letenje. Tako da uvek tražim neke malo ove sporednije koje su isto jako interesantne za snimanje. Tako da evo, stižemo još malo pa gore. Jao, si poneo lance za gume, brati. Jesam, naravno.
lele, brajko, lance i katance nismo poneli. Sad se penjemo, opet idemo na gore. Woohoo! Mislim, ovdje je 100, ali nećemo voziti 100. La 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 la. Što obožavam, baš obožavam isto ove sporedne puteve ovako kad idemo u nepoznato, ovako. Ne ove standardne ulice klasične što vozimo sada, gdje je isto odlično. Eno je tvrđava, gledaj. Woohoo! Stigli smo! Wow, vidio. Da, eno je tvrđava gore, vidi se. Sad ćemo ovdje stati. I onda ću vam snimiti dronom kako to izgleda. Evo ga, ovako izgleda Mariazell in Wienerwald. To su vam ove različite tvrđave koje ima sve ovdje u okolini. Klein Mariazell, Hafnerberg, Altenmarkt, Dornau, bla bla bla, Peilstein, Burg Neuhaus, Furt. I imate Araburg. Araburg. 30 minuta peške mora da se ide do gore. Evo, mašine smo ovdje parkirali. Nećemo ići do gore, nemamo vremena. Pogledajte kako je prelep pogled ovdje. Fenomenalno izgleda sve. I ja bih rekao, kao po običaju, polećemo zajedno gore. Idemo! Obavili smo snimanje. Smo spremni, idemo dalje. Oh yeah. Idemo. Završili smo snimanje, to je to. Tvrđava je obavljena, nadam se da ste uživali isto i u tim pogledima. I sad ćemo vidjeti gdje ćemo dalje. I to je to. Evo ga, krećemo. Obavili smo i tu tvrđavu. Ćao. Ćao, čao. Obavili smo i tu tvrđavu i idemo polako nazad ka Beču, to jest ja idem polako nazad ka Beču. Andrija će nastaviti dalje, negdje ćemo usput onda da se odvojimo. Snimit ću vam u buduće, ću vam snimiti moju opremu, šta nosim od odeće, od jakne, pantalona, koje kaciga, rukavice i tako to. Ako vas to naravno interesuje, to ću isto snimiti. I naravno ću snimiti svoju opremu za snimanje, pošto sam uspeo, kao što rekoh, da spojim komunikaciju. Andrija, reci nešto. Alo? O jebate, zajebavaš. Halo. A bre, ja se toliko mučim da sprovedem, ti me zezaš tu sad. Pa mora malo. Mora malo, dobro. Ja sam tamo, eto da čujete i njega, to jest i sve ostale kogod se nakači na ovaj kanal. I mene da čujete, i motor da čujete, i tako to. Tako da to ću vam pokazati kako sam napravio to, da bude najjednostavniji, bukvalno setup koji možete da napravite za motovlog, da imate priključen interkom, da imate svoj glas i da se čuje naravno okolina, motor, vetar i šta god sve. Znači sve to ide uz vožnju. Naravno mogu ja da izolujem naše glasove skroz, to nije problem, ali ja mislim da je naravno veća draž da se čuje malo i vetar, da se čuje sve, a ne kao da sedimo u studiju. Tako da, to je to. Idemo dalje! I evo, vraćamo se ovim kratkim dijelom nazad, jer sam video tu jednu rutu koja me baš interesuje, da vidim kako izgleda.
Vidi ovo kako ide. Ja, Brajko. Idemo ovdje levo sada. Idemo links, baby, walking football. Pazi da auto, idemo na drugi neki put, sad ću vidiš. Idemo malo da vidimo šta, gdje me nas vodi ovaj. Ovdje samo malo opreznije zbog šljunka. Ali vidi ovo. La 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 walking football. Idemo! Auto, pazi. Idemo! Ovo još nisi vozio. A? Ovo još nisi vozio, pazi ovdje. Pa ne mogu setiti. Ne, nisam ovdje nikad vozio. Ali, kažem ti, oprezno još vozim ovdje, ne znam kako je stanje puteva. Ovo je nešto slično kao tamo posle Anaberga, ono kad se vozimo, znaš. Vidi kako je da ide auto. Idemo! Aha! Pazi ovdje, Ausfahrten. Idemo levo. Auto ispred nas. Ćemo njega da... Haha, kak su dobro, da? Malo sečemo. Aha,
što je dobro ovo, A, ovo nema kraja. Znam da sam prošli put sam vozio ovde i rekao sam kad sam išao na ovu tvrđavu i rekao sam ovo mora, vrate, da ponovimo zajedno, jer ovo nema kraja, pogledaj, znači ovo ideš i ne prestaje, vrate. Samo ideš, vrate. Sad ćemo na raskrsnici glavno ići, onda desno. Ovdje uvek vozimo kad idemo na Mariecel. Da? Ovom putanjom. Da, ovdje idemo na gore. Sad sam prepoznao ovu krivinu, ovu veliku. Polukrivinu ovu. Evo ovaj deo sad smo prošli, nisam snimio, ali ide bukvalno malo selo 200 metara i onda ide 200 metara 70 i onda odmah 50 i onda tu voli da stoji policija i onda te si pošao mali jer ti vi ono date gas kao 70, ajde da ću malo 70 i onda uletiš i opa Đuđo, čekaj vas brate, pazi deda brate, vidim da sam se odaljio skroz, ali čkilji, vrate, gleda. Si vidio koliko je skupio oči, vrate. Da ti kažem. Okej, dobro. Sad smo ukucali. Ako se ne vidimo, to jest usput, vidimo se poslije. Ajde, vrati, polako. Nemoj preteruješ. Ajde. On više od 150. Aha. Da ne izbiješ klipove. Šta? Da ne izbiješ klipove. Klipove, ma ne. Ajde, vrate, čujemo se poslije. Vidimo se poslije. Javiš onda kad završiš. Ajde, čao. Ćao. Ja idem nazad ka... Ja idem nazad ka Beču. Da ne pravim tolike kilometre. Kao što rekoh, da ne bi kružili kroz ove sela i tako te malo nepotrebnija mesta koje nemaju nikakve doživljaje za motore, nego samo prolaziš ono selo za selom ima puno semafora i onda nekako ćemo skratiti sada do grada motorom, pa naravno motorem, nego čime drugom. Autoputem sam htio da kažem. Ajde, vidimo se onda negdje bliže tamo. Evo, drugari moji, stižemo polako u Beč. Duvo vetar baš u naš pravac, jako. Zato smo se sakrili iza ovog stakla za sada. Evo ovako je duvo, ovako. Ali dobro, to je deo motociklizma. Tako je. I evo ga sad ulazimo ovdje u Beč. Ovdje odmah štotka, možda moramo ovdje da pazimo zato što voli tu da stoji radar kombi i da slika. Duvo sa strane vetar. Da, voli tu da stoji radar kombi, tako da ovdje uvijek usporimo na stotku i onda se ovdje priključujemo polako s autoputa, ulazimo u grad. I drugari moji, stigli smo na pumpu, moramo da ga operemo da bude lep, naravno, da skinemo malo ove mušice što su ostale. To je to. Da operemo kako treba. Bude opet lep i čist. Da se sija, ali ide ova voda na sve strane. Ovdje unutra, ove mušice. I drugari moji, to bi bilo to za danas. Lepo smo se provozali. Bilo je opet uživanje sa ovim motorom. Vidjeli ste Novu Tvrđavu, vidjeli ste malo neke drugačije rute i ja bih rekao da se vidimo onda u sljedećem videu.
Ćao.